Poznato je da Tanja Savić uvijek kasni na snimanja, pa je to nešto što bi željela da promijeni u sljedećoj godini. Pa znaš šta, to je deo moje ličnosti, tako da šalim se. Šalim se, ja sam ipak i otac i majka i karijeru vodim i sve to i mislim da to do negde zdrav razum treba da razume. Pošto je rekla da je i otac i majka, šta joj u odrastanju i vaspitanju dece najteže pada? To što moram da budem i otac. Zato što mislim da mnogim parovima je mnogo lakše da ako su u zajednici, ako je tu i otac i majka, da je mnogo lakše na primjer prebaciti neku svoju obavezu na drugog roditelja. Naprimjer, nešto se dete žali, mama, jel možeš ovo da mi pokažeš, mama, jel mogu ovo, pa ili su se potukli ili nešto tako, i onda možeš da, mama može da prebaci tati. Pa idi kod tate, pa nek ti on kaže ili nešto, nek ti on objasni, a ja nešto radim u kuhinu. Ali kod mene to nema, ja to ne mogu, ja to moram sama da ispratim, kako umam i kako znam, eto, borim se, ali eto, mora da se priča, mora da se razgovara sa decom, prosto mora da budu viđeni, mora da se vide. Znači, kada dete traži pažnju, ne trebaš samo da ga slušaš, već da ga vidiš. I to je nešto što stvarno ima pozitivan efekt. Svi znaju šta se dešavalo u njenom životu sa suprugom Dušanom. Da li su i dalje u nekom kontaktu i kakvi su odnosi? Nažalost ne, zato što stvarno oni se čuju, ja nemam stvarno tu nikakav problem, zaista, njihov tata uvijek će biti i trebaju da se čuju sa njim, ali prosto ja bih stvarno voljela da mogu da uđem u komunikaciju sa njim, ali prosto to je njegova želja da on ne znam iz kog razloga ne želi. Da, ja sam pokušavala, zato što, eto, na primjer, bila je situacija kada mi je škola tražila izvode iz matične knjige rođenih na engleskom jeziku, pošto su tamo rođeni. I ja sam njemu poslala zahtev da mi on to pošalje, međutim, nije odgovorio, onda sam ja na taj njegov neodgovor odgovorila da ne treba meni nego školi. Opet nisam dobila nikakav odgovor, tako da zaista mi je po tom pitanju jako teško, ali ja išli. S obzirom da su deca rođena u Australiji, da li žele da se vrate tamo ili uživaju ovde sa mamom? Ne verujem da bi to želeli, zato što smo i razgovarali na tu temu. Želeli bi da vide tatu, naravno to im je tata i poželeli su se jako njega. Ja kažem da on može da dođe bilo kad u Srbiji, to nije nikakav problem. Da izuzmemo to što ima neke repove iz prošlosti koje mora da na pitanje mora nekada odgovara na sudu, verovatno. Ali sve je to deo života, neka stisne zube, neka dođe, to uopšte nije. Meni treba mir, ne treba mi rat, meni trebaš ti, ne treba mi grad. Iako publiku zanima njena muzika i nove pesme, kojih će uskoro biti, pevačica trenutno promoviše nešto što ju je vratilo na početak karijere, pesmu Bolili. Spremam svašta nešto novo, spremam jednu pesmu koja je onako baš brza i više vuče na pop. Jako će se dopasti svima i imam jednu baladu koja je samo onako uz klavir snimljena i koja će imati, ubacit ćemo i violine i onako će baš biti akustična pesma, baš onako gde se čuje moj glas. Pošto je nedavno otkrila da je zaljubljena, i dalje je tajanstvena po pitanju toga, pa svi samo nagađaju o čemu je zapravo reč, jer je mnogo puta do sad uspela da napravi odličan marketing na ovu temu. Ja zaista ne bih da otkrivam u šta sam zaljubljena i kako sam zaljubljena, ali jesam. Neću sad da zvučim kao neke moje kolege u život i u ostalo, u drveće i u cveće, ali prosto počela sam da živim i to je nešto što se od mene odražava na ovaj način, da ja negde sam ispunjena iznutra, što ne znači da sam zaljubljena, ali prosto volim život i negde sam ja sada i posle svih ovih mučnih godina i kroz šta sam sve prošla, mislim da sam već zaslužila da stvarno onako živim kako sam zaslužila da živim. Nadam, meni treba mir, ne treba mi rat, meni trebaš ti, ne treba mi grad, desi noće si sa kim, ne bih ja da znam.
naša ljubav je...